Zimskí mesiaci sú rezervovaní za vakcináciu pása proti BSN. Či svake godine, počev od decembra, onda januar, februar, vakcinišemo pse. U zadnje dve godine imali smo dosta problema ako afričke kuge svinje, pa smo to uradili i u decembru. Tako da prošle godine i ove godine smo počeli vakcinaciju pasa protiv besnjela od januara. Znači, januar i februar obično završimo. Ako nešto stane, onda i u martu radimo. Posle vakcinacije pasa protiv besnjela, či još uvijek ne znamo šta ćemo da radimo. Program mera za 2021. godinu još nije izašao. Tako da nismo sigurni šta ćemo da radimo tokom godine, ali očekujem da će biti slične akcije kao i prošle godine, mada svake godine imamo novih virusnih oboljenja i pojavljuju se nove vakcinacije. Znači, živimo u takvom vremenu gde svake godine sve više i više ima virusnih oboljenja. Nažalost, mnogi od njih jako teško se leče i nema vakcinacija.